Šef Čečenije Ramzan Kadirov predložio je da se novinari u Rusiji akredituju samo ukoliko rade u medijima koji objektivno ocenjuju događaje. Zvanična predstavnica Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova rekla je da ruske novinare koji rade u Americi stalno maltretiraju, ne obnavljaju im se vize, blokiraju im račune. Verujem da će pre ili kasnije Sjedinjene države potpuno zabraniti rad našim novinarima, napisao je Kadirov na svom Telegram kanalu. Zato treba slediti jednostavno pravilo, akreditovati novinare samo u onim medijima koji imaju nepristrasnu objektivnu procenu, zabraniti sve druge sabotere informacija, dodao je on. Kadirov je istakao da Zapad koristi svoje medije za postizanje političkih ciljeva. Nedavni događaji su samo potvrda da ovi korumpirani mediji bez dokaza, bez činjenica, bez objektivnih argumenata šire laži o našoj otadžbini, navodeći Rusiju kao agresora u kojoj se ne poštuju ljudska prava, dodao je Kadirov. Evropska unija je prošle nedelje uvela šesti paket antiruskih sankcija koji između ostalog predviđa zabranu emitovanja u Evropi TV kanala Rusija RTR. RTR Planeta, Rusija 24 i TV Centar Internacional. Ove mere su posljednje među mnogim ograničenjima za ruske medije. Normalan rad novinara ometaju ne samo mere koje preduzimaju vlade, već i zapadne društvene mreže koje blokiraju naloge RIA Novosti, Sputnik, Russia Today i drugih ruskih medija.